ide. Evo, posle godinu i po dana snimanja serije U dobru i zlu, danas mi je zadnji snimajući dan. Nažalost, dođe i do toga. Nemojte me pitati kako se osjećam, jer mi posle svakog projekta nikako nije svejedno. Ali evo, danas ću vas malo voditi i našao sam 2 evra. Opa, to je sreće. Danas ću vas voditi kroz set i eto, da budete uz mene uz moj posljednji, zadnji snimajući dan. Imam samo jednu kratku rečenicu, stvarno hvala svima od srca. Bilo mi je jako lepo i uzbudljivo. Hvala vam zaista na svemu i srećno dalje.